I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta i danas ćemo da igramo od mog druga na serveru. I da, kao što vidite, ja se sad bavim sa zombima i Martin još u igru. Opa, super. Sad ćemo s njima možda da igramo, nisam siguran. Pošto je noć. Ja ću morati sigurno da idem da prespavam. Ako se pitate šta gradim, reći ću vam ili će to da bude moja kuća, ili će to da bude skupština. Da, tako je. Sad ću samo, tako. Sad ću da mu napišem čao. Wolf_KGCAO. Ok, da vidimo šta će on meni da odgovori. Martin7622CAO. Sad ću ga pitam da li zna gde sam ja. Wolf_KGZenas de Sam JA. Martin7622GDE. Sad ću mu napišem da sam u nekom village-u, mislim da su tu pre bili. Martin7622. Wolf_KG Unicom Biligo. Martin7622 OK. Sad ću ga pitam da li može da dođe do mene, zato što to hoću da dođe do mene da gradimo ovu skupštinu. Wolf_KG Osas de Dodges Cod Meni. Sad ćemo da vidimo šta će da mi odgovori i... Ništa za sad. To je malo čudno. No još uvijek na serveru jeste. To je bravo i ne mogu da... Martin7622 Pati ISISA Stephenom Utimu. Sad ću ga pitam za sam... Sad ću da mu kažem samo doći. Wolf_KG Samo.G. Tako. Martin7622 GDE. Sad ću mu kažem koordinate. Da vidimo koji su koordinati, tako. 58, 49, 145. 50. To je ovo... Martin7622D. Da vidimo... 53, 40, 42, 145. Wolf_KG 5342 145. Znači ja to ne koristim pa baš i ne znam gdje su ti koordinati. Martin7622 Nico. Moram da odem da prespavam. Jo, koliko mobova. Ćao. Martin7622 Ajd Spava. Beži, villageru. Creeper! Oh my god! Aj, beži. Ti sad ću da ga... Ej, bre! Nema veze, bar sad mogu da spavam. Tu. Idemo. Wolf_KG Spava. Nisam baš najbolji ubijenje creepera, ali dobro. Martin7622 Nemam Krevet. Kako bre nemaš krevet? A meni kaže da spavam. Koji genije. Sad ću da idem da ubijem creepera. Martin7622 NMG Kudavista. Ne mogu čudovišta.
A mene briga što ću to što ja. Tako. Pa ću da raščistim. Samo da vidim koliko ovo tu snima. Ne snimam dugo. 5 minuta, da. Okej. Slušao sam ovo. Osjećao to sve. A da, ima puno irona i našao sam 17 dijamanata i sve sam ovo kraftao za 17. Mač. Ovo i ovo. Možda se sviđa. Ovenčani to bi. Gledaj šta se je. Pa nisam dobio puno. Tako gradim. Opa. I da, igramo sa svojim drugovima Stefanom, Elijom, Timom, Martinom i ne znam ko još igra na ovom serveru, ne mogu da proverim. Da, ako hoćete da znate server, ovako server, to ću sada da pustim ovaj Minecraft, da mi se učita. Tako. Poslije ćete vidjeti server, pa tako da možete da igrate. Jedva čekam da možete da igrate sa mnom, samo ne znam da li, samo da znate, live steal je server, znači neko može da vam ukrade srca kad vas ubije. I nemojte da se čudite kada vas neko ubije, vi nemate srce, a kad umrete sami, a niko vas ne ubije, onda se to već računa to da vas niko nije ubio, naravno. I da vidimo, da, ja bi trebalo da napravim štit. Hoću. Enderman. Kako mene brudaraš, a? Beži ti! Imam 2 srca. Dođi vamo! Ender Pro. Kad ja moram da se... Ja moram da se nahilam. Nije mi toliko jak armor. Treba mi jači. Na mom serveru imam baš jak armor. Ali ovdje nemam nikakav armor. Mislim, ovo jeste dobar armor i sve, ali... Ok, direktno veze, to je ovaj tu server. Vidite. Ako hoćete screenshotujte tako. I mislim dobro. Ok, nešto sam bugova. What the Što se desilo? Da ima dolje tu još uvijek Martin. Jeste. Da, ovo će mi dalje biti kuća. Neko ovi moji drugari prave to sve. Ja želim da imam svoju kuću, ali kao mi kaže da će mi svi na serveru spaliti. Ne znam zbog čega bi to uradili. Znači da je ovo live steal, ali nije spali nekome kuću. Da, ako u sljedećem videu, ako bar dostignemo do jedno 5 lajkova, igrat ćemo na Hypixelu sa mojim skinom. Pa ćemo da igramo možda Bed Wars i ovaj Murder Mystery, Build Battle i Sky Wars. Pa vi napišite u komentarima. Da, nemam dobro. Fajn još samo 4. Daj.
Ok, ja sam pogrešio smer, ali nema to veze. Ok, ne fali mi. Ne znam šta bi dalje mogu da pravim ovdje u svojoj kući. Da, ali ovaj Martin izbio je, dok ja nisam igrao, rat na serveru, pa tako da je taj Martin izašao iz nekog tima, ušao drugi i eto to. Stvarno ne znam šta se izdešavalo na tom serveru dok ja nisam igrao, ali mogu bi reći da se puno toga desilo. Znam da je izbio ko neki rat oko timova, tako nešto. Samo ću posjetim. I naravno ću ovo da postavim ovako. Ovdje. Nešto i samo ću da obložim torčevima. Ne mogu da više živim u onoj rupi, pa tako da idem po vrata i sve. Ne mogu stvarno više da živim u ovoj tu rupi. Vidite, to je stvarno... Tako imamo dva vrata, krevet. A, sad ne sam dobro, sad trebam da se pazim. I da, imam baš dobar loot. Malo sam tryhard oko diamonda, baš je bilo teško da nađem, našla sam i neki mineshaft. Pa tako da sam super premajnovao, ali ovako ne baš dobro za mene, zato što treba mi još. A mislim da sam među najslabijima na serveru. Da. Kraftovat ću malo vuda. Da, imamo ovo tu drvo, baš je lepo. U stvari nije lepo, zato što je roze. Ali, Minecraft logika. To sagradit ću koliko čestova god mogu. Eto. Dobro, nekoliko paža god mogu, ali eto da imam dovoljno. I ostavit ću stvari tako nešto. Lapis, ovo, gold, leather armor. Sve neke bespotrebne stvari koje mi baš i ne trebaju. E da, hrana će mi trebati. Još nešto ću da idem da uzmem. To će da bude iz furnesa. Mislim da je ovdje. Da, 9 irona imam. Isčesat ću samo neke stvari da malo uzmem. Napravit ću 2 furnesa. Vidite. Naravno uzeti ovo. Opljačkaj server koliko god možeš, ne ostavi ništa. Da. Ja bih volio da se ti pijam do toga Martina, da vidim što on radi. Čekaj, sad ćemo napišeš. Wolf_KG_STA Radis. Martin 7622 Nesta. Martin 7622 Sto. Wolf_KGA Jamie Passovi. Martin 7622 NMG. Martin 7622 sorry. Wolf_KG OK. Nema veze što ne može me pozove, razumijem ja to sve to, razumijem sve to, ali da, imamo sve dobro ovo, nemamo toliko vita. A da, imam ideju, treba će mi naravno bolja hrana, onda ću ostaviti da se to peče i neću gold. Sjepat ću ovom drvo. Mislim da će mi za nešto trebati, a nisam tačno siguran zašta.
I da, smithing tables. Tako da imam samo koliko, imam 15 minuta, znači još jedno 4 minuta dok ja to sve završim. Tako, gotovo mi je sve. Da vidimo, 4 drveće ću ostaviti. Ovako. Da, imam još jednu ideju šta ću da napravim. Samo ću malo dobijem ovih svinja i... Da, i ja čak nisam toliko puno igrao ovaj server, brzo sam našao dijamante. Drug mi je dao mi ovaj full set of diamond armor i baš sam mu zahvalan za to. Samo da mu se zahvalim u njegov, da mu se zahvalim i eto. Sad ću da craftam. A vrede. Lijepo još malo kola, pošto je to... Sad će sigurno me pozove. Pa može da budemo nekoliko minuta igrali. Eto. Ne razumijem stvarno ovu sliku. Dobro. Aj nema veze. I da, ljudi, može jedan like, subscribe i eto tako da stignemo do 20 subscribera. Tako, samo da mu kažem da snimam, a i nema veze, zato ćemo mi sada sada ćemo zatvoriti vrata, tako. Ne mogu sad da mu napišem, ali stvarno. Uzet ću nešto da vratim u čast, ne znam kada će mi zatrebati. Sagratit ću fence, da. To mi je baš bilo dobra ideja. Pa evo ga. Tako početan. Idemo koliko ću dobijem po 12. Ćemo dobro mi za ovo terasiju, ovako. Opa, Martin je izašao iz igre. Možda misli da se dopisujemo. Stefan ja sada. Šta mu je? Martin 7622 WTF. Ček, evo ga. Vidio sam mu name tag. Wolf_KGGDESI. Da vidimo gdje je. Ok, još neki minut. Neće nam mi odgovori. Martin 7622 NA SPA. Ja sam vidio neki name tag, premotite slobodno vidite. Vidio sam neki name tag, ali nemoguće da je na spawnu. Laže, sigurno. Dobro. Martin 7622 Nikomi Tipi. Martin 7622 Nikomi Zija. Oops. Wolf_KG Keiko.
Martin 7622 NZM. Kako bre, ne možeš da znaš kako te ne... Martin 7622 Moram da idem. Što mi drugo što moram da... Dobro, nema veze, vratit ćemo te bespotrebne stvari. Da stavimo ovo da se peče. To što mi treba hrana. I eto da, kuća mi je završena. Vi pišite to u komentarima kako vam je i ako vam se svidio video, bacite like, subscribe i vi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!